ćete licitirati, već sve znate da ne objašnjamo sad pravila. Idemo odmah kod ovog kolege što je na mom mestu, a zove se Dušan Kaličanin, da nam kaže šta ćemo to licitirati. Licitacija broj 1 nije da pogodite voditelja, već je aparat za espresso na kapsule sa snagom od 1050 V i pritiskom od 20 bara. Brz, praktičan za svakodnevnu upotrebu i idealan za pripremu ukusnih napitaka kod kuće. Vaše je samo da birate da li ćete kratki, duži, sa penom ili bez pene. Dragana, vi ćete reći da ovaj aparat košta? 7.499. Dragana je sve saslušala i odlučila da kaže neku srednju vrednost 7.499, a Miloš ispaljuje 2.499. Miloš je rekao 2.499. Vlado dobacuje zajedno sa publikom, očigledno 6.999. 6.999 i na kraju Jovan kaže 5.399. 5.399. Evo, neko je rekao bravo. Toliko samouvereno, a cena ovog aparata je, čekajte ovako malo da vidimo da ne vidite vi, mada je sad vreme da saznate i vi, 8.999 dinara i Dragana igra prvu igru sa mnom. Dobro večer, Dragana. Kako ste? Odlično. Fenomenalno. Niste odneli dodatnih 12.000 dinara, jer vam malo žao? Nema veze, nije mi žao, bitno je da se igramo. Tako je, bitno je da se igramo i igraćemo se odmah sada. Prvo da vas pitam, jel vi imate neku kao već ideju koju biste nagradu voljeli da osvojite ili ne? Pa nemam ideju, volela bi samo nešto da osvojim, a da svakako se odlično zabavljam, tako da i da ništa ne bude, nema veze. Tako je, kao što ste već rekli, važno je da se igramo. A igramo se odmah sada, jer će nam moj kolega Dušan reći koja je to igra i koja nagrada čeka Draganu. Jedna pogrešna cena. Laptop u elegantnoj sivoj boji. Kombinuje moćan procesor, veliku količinu rama kako bi omogućio pouzdan rad i produktivnost. Idealno za svakodnevne zadatke, učenje i kreativne projekte. Tablet. 11-inčni tablet u nijansi Luna Grey. Donosi izvanredno vizualno iskustvo, dok moćan procesor i 8 GB rama omogućavaju glatko multitasking korišćenje, a 256 GB skladišta daje prostora za sve tvoje aplikacije i fotografije. Mobilni telefon koji diše elegancijom i modernim šarmom, izuzetno tanak i lagan, spreman je da te prati gde god da ideš sa stilom koji privlači poglede, skoro kao i voditelj. Dragana, čuli ste, znate kako se igra ova igra, da? Znam, naravno. Ajde, na brzaka recite. Od ova tri Pošto sam ja novi, ne znam. Od ova 3 proizvoda, Peđa, trebaš da izabereš koji proizvod ima pogrešnu cenu. Jesi me razumeo? Pa jesam, nije tako teško. Dobro. Valjda ću uspeti nekako. Ali ajde sad igrati, pa ću ja neki drugi put. Može, Može, ajde, ajde. važi. Šta publika misli? Ja bih rekao, ali nemojte mene da slušate da sam čuo telefon, telefon, telefon. Pa ajde, ja ću poslušati publiku, rešit ću telefon. Da li da ih poslušam? Dobili ste aplauz, ja ne znam, ako mene pitate da li da ih poslušate u smislu da li ja znam cene, ja ne znam, tako da ćete morati sami da odlučite. Sad viču nešto drugo. Sad su me zbunili. Šta su rekli sad? Laptop. I vi ćete da kažete? Laptop. Definitivno je neko najglasnije sad rekao laptop. Dragana je odlučila da posluša. I Teodora će nam sada otkriti tajnu. Ajde idemo, Teodora, slobodno ti kako si naučila. Mobilni telefon redom. O, bravo, bravo. Ovo je dobar put, ali to još uvek ništa ne znači.
je već vrlo svima jasno, i publici, i Dragani, ali i meni, da je Dragana osvojila sve nagrade. Bravo, srećno Dragana, izvolite po vaše nagrade. Izgleda da publika jako dobro pomaže i Dragani, ali i meni da kapiram neke stvari, cene, pošto ih uopšte izgleda ne poznaje. Zanemarit ćemo sada moje poznavanje cena. Idemo odmah na našeg drugog takmičara za večeras. A ko je drugi takmičar, reći će nam